Poštovani gledalci, dobroveče, Hristos se rodi. Vi gledate emisiju Komentar, moje ime je Tina Milanović i večerašnji gost je gospodin Žarko Mićin, poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije, član glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Kako se osjećate ovdje kod nas? Jako lepo i hteo bih pre svega da vama i vašim gledalcima čestitam novu godinu i božićne praznike uz želju da se u ovoj godini apsolutno ostvare kako na ličnom, tako i na profesionalnom planu. Na početku odmah da kažemo kako se vama čini Srbija od 2015. Evo, iza nas je jedna uspešna godina, rekla bih, kada je reč o političkim aktivnostima. Pa sigurno da jeste. Jedna izuzetno uspešna godina. Godina u kojoj vlada Republike Srbije je pokazala da je apsolutno sposobna da sprovede i pokrene i sprovede sve reforme koje su neophodne da naša zemlja krene ka jednom boljem putu. I ja bi tu pre svega istakao, znači, ajde, odvojio bi to u neka dva segmenta gde se može zaista pokazati koliko je vlada bila uspešna u ovoj godini. I to su segment spoljne politike i segment reforme javnih financija, i ne samo javnih financija, nego i ekonomije, privrede, investicija i svega onoga što pokazuje da je vlada u prošloj godini zaista uradila jedan dobar posao. Ono što bih istakao kao u segmentu spoljne politike, gde je zaista prošla godina, mogu da kažem, bila vrlo, vrlo burna, imali smo niz dešavanja gde je spoljna politika Srbije i vlade Republike Srbije na čelu sa Aleksandrom Vučićem bila stavljena, mogu slobodno kažem, jedan vrlo ozbiljan test. Pre svega bih spomenuo situaciju u kojoj oko članstva Kosova u UNESCO, gde je zaista bio jedan ogroman pritisak na sve članice UNESCO da Kosovo postane članica UNESCO. Međutim, Srbija je tu zaista izvojavala jednu izuzetnu pobedu. Ne mogu da vam kažem koliko bi zaista bilo nezgodno da je Kosovo u tom momentu postalo član UNESCO. Time bi se zaista dovelo u pitanje sve srpske svetinje dole na Kosovu. Međutim, kao što kažem, dobra spoljna politika vlade Republike Srbije je uspela da tu pobedi, slobodno mogu da kažem. I ne samo što smo pobedili, nego ta pobeda ima zaista jedno duboko značaj. Ta pobeda pokazuje da zaista da je spoljna politika Srbije na najvišem mogućem nivou. Odlučivalo je 3 glasa, to znate i sami. Pokazalo se, zaista tu se pokazalo, mogu ne slobodno da kažem, i pokazalo se prijateljstvo nekih, vrlo ozbiljno prijateljstvo nekih zemalja, jer u takvim trenucima se u stvari pokazuje ko vam je zaista prijatelj. I međutim, moram da vam kažem da ove godine nam predstoji opet ta ista borba i ove godine će biti jako teško. Znate, pričalo se da su čak sačekivali određeni političari po hodnicima predstavnike određenih zemalja i da su vršile pritiske na njih da glasaju za prijem Kosova u UNESCO. Ne čudi me da to bude, neće me čuditi da to bude i ove godine i vidjet ćemo, predstoji nam zaista... Biti ti pritisak, siguran sam da hoće i predstoji nam zaista jedna ozbiljna politička borba. Ono drugo također važno što je u domenu spoljne politike što se desilo ove godine, a to je da je Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija nije podržao britanski predlog rezolucije o Srebrenici. To je, mogu slobodno kažem, također jedna spoljna politička pobjeda, mada, znate kako, Srebrenica nije nešto oko čega treba neko da pobeđuje ili ne pobeđuje. Žrtve su tu, dakle, trebamo da odamo pijetet tim žrtvama. Međutim, opet sa neke spoljnopolitičke, gledano sa neke spoljnopolitičke pozicije, možemo da kažemo da smo tu pobedili. Iz razloga što je Ruska federacija uložila veto na rezoluciju Srebrenici, što opet pokazuje da vlada Republike Srbije izuzetno dobro balansira i da je vlada Republike Srbije zaista u spoljnoj politici jedan most između istoka i zapada, da smo uspeli da očuvamo tradicionalno prijateljstvo sa Ruskom federacijom i ne samo to, nego da učvrstimo veze sa Ruskom federacijom, i upravo zato je i Ruska federacija i u toj situaciji i stala iza Srbije. I razume taj put Srbije ka Evropskoj uniji, što je... Apsolutno. Dakle, vlada Republike Srbije u potpunosti posvećena evropskom putu. Međutim, kao što je naš premijer više puta istakao, dakle, posvećenim smo evropskom putu, ali želimo da očuvamo dobre odnose sa Ruskom federacijom. Mislim da sada zaista uspevamo to i da uradimo. Ono što je također ove godine značajno se desilo je poseta, ja bi to izdvojio, poseta premijera Kini, gde je premijer zaista primljen, mogu slobodno kažem, sa najvišim počastima u odnosu na to kako je Srbija jedna mala zemlja, kako je Kina jedna od najmoćnijih zemalja sveta.
I posebno bih istakao situaciju da je premijer sedeo pored kineskog premijera Li Keqianga u brzom vozu kada je bilo predstavljanje. Da se sjećamo te slike koje je ušlo. Jeste, što je vrlo karakteristično. Bilo je tu i drugi predstavnika drugih zemalja, ali Li Keqiang je baš odlučio da premijer sedne pored njega, što opet pokazuje da zaista odnose između Srbije i Kine su na najvišem mogućem nivou i da Srbija zaista, odnosno vlada Republike Srbije na čelu sa Aleksandrom Vučićem sprovodi zaista jednu ozbiljnu spoljnu politiku. I ono što je još bitnije, imamo rezultat iz te posete, a to je, kao što znamo, u prošlom mesecu smo faktički pokrenuli izgradnju pruge Beograd-Budimpešta, koji je projekat od regionalnog značaja, koji će svakako finansirati Narodna republika. Do 2018. ako se ne varam, nije trebalo da bude gotovo projekat. Jeste, tako je. I zaista će to biti jedna ozbiljna investicija i to će zaista ubrzati, pre svega, ubrzati vozove na tim prugama, ubrzati promet roba i usluga i omogućiti ljudima da brže putuju. A i, kažem, zaista ima jedan ozbiljan regionalni značaj takva jedna investicija. I ne samo to, nego smo imali situaciju da je potpisan memorandum sa kineskom kompanijom koja se bavi proizvodnjom čelika i koji je treći proizvođač čelika u svetu i taj memorandum podrazumeva zainteresovanost te kompanije za Železaru Smederevo, čime bi se u potpunosti rešio status Železare Smederevo i sigurno da očekujemo nešto u ovoj godini da se taj status reši kada jedna tako ozbiljna kompanija kao što je ta kineska kompanija koja, opet ponavljam, najveći proizvođač čelika u Kini i treći svetski proizvođač čelika, kada ona preuzme upravljanje Železarom u potpunosti i preuzme Železaru, to će zaista mnogo značiti za građane kako Smedereva, tako i cijele Srbije, jer Železara zaista će uticati na brutodruštveni proizvod Srbije kao zaista ozbiljan industrijski gigant. I do Njujorka ćemo leteti 10 sati, moramo i to da pomenemo. Tako je, apsolutno. To je zaista jedan veliki uspeh, jer nijedna država u regionu nema direktne letove ka Sjedinjenim Američkim Državama. To podrazumeva da je i naš aerodrom ispunjava izuzetno visoke standarde koje postavljaju američki standardi. Dakle, tu je došla kontrola iz Amerike koja je utvrdila da su ispunjeni svi ti standardi bezbednosni, pre svega za letove ka Americi. I ne samo to pokazuje ozbiljnosti naše aviokompanije koja ima odgovarajuće... Svi hvale, koliko čujem, javne ličnosti mnoge kažu da je usluga baš onako na visokom nivou. Pa ja ste moram da kažem da sam i ja leto i zaista tako, jeste. I zaista jeste, apsolutno. I od jedne, slobodno mogu da kažem, kompanije koja je išla u Ambis smo dobili jednu vrlo ozbiljnu kompaniju koja eto sada leti i ka Sjedinjenim Američkim Državama. Ono što je također značajno, što bi izdvojio u domenu spoljne politike, je 22. sastanak, ministarski sastanak Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju, koji je održan u Beogradu i koji je pokazao gde je faktički završeno predsedavanje Srbije OEBS-om i gde je Srbija pokazala jednu izuzetno visoku dozu ozbiljnosti, jer smo imali i jako velike pohvale su stigle za organizaciju tog događaja. Imali smo situaciju, dakle, da su zaista ozbiljne zvanice bile tu. Bio je tu američki državni sekretar John Kerry, pa zatim Federica Mogherini kao visoka predstavnica Evropske unije, zatim tu je bio gospodin Sergej Lavrov iz Ruske federacije. Dakle, to su vrlo ozbiljne zvanice. Bilo je 43 ministara iz različitih zemalja i Srbija je pokazala tu da je zaista apsolutno sposobna da organizuje jedan takav događaj na kome se zaista odlučivalo, slobodno mogu da kažemo, vrlo važnim pitanjima kako za region, tako i za Evropu. To se desilo i do razgovora između Rusije i Turske, između Rusije i turskih zvaničnika, baš je bilo to iako one krize između Rusije i Turske, što je tako da je Srbija i tu, da kažem, učestvovala. To je jedan svakidašnji događaj, rekla bi, Srbija je baš bila centar sveta. Apsolutno smo pokazali da smo sposobni tako nešto organizujemo. I ono što bi mogao reći da je kruna spoljne politike vlade Republike Srbije na čelu sa premijerom Aleksandrom Vučićem ove godine je otvaranje poglavlja. 32, tako je. I da. To zašto? Pre svega zato što je otvaranje poglavlja odobrio Bundestag. I dakle, to pokazuje da smo zaista vodili jednu ozbiljnu spoljnu politiku prema Nemačkoj i da smo sa Nemačkom napravili jednu vrlo ozbiljnu saradnju, da je Nemačka zadovoljna sa onim što radi Srbija kao svakako jedna od najmoćnijih, obzirom da Nemačka jeste jedna od najmoćnijih zemalja u Evropi koja kroji, slobodno mogu da kažem, sudbinu Evrope. Pokazali smo da smo jedna ozbiljna zemlja i kao što ste vi rekli, otvorili smo poglavlje 32 i 35. Karakteristično za poglavlje 32 koje smo otvorili, to je poglavlje koje se tiče finansijske kontrole, faktički javnog sektora.
gde moramo da uskladimo određene standarde sa standardima Evropske unije, gde moramo da odredimo nezavisnu revizijsku instituciju. Mi mislim da faktički državna revizijska institucija jeste već nešto tako, ali pretpostavljam da će to morati malo da se izmeni, da bi se prilagodilo evropskim standardima. To je konkretno što se tiče poglavlja 32, a poglavlja 35, kao što znamo, to je normalizacija odnosa. Normalizacija. Da je bitno reći normalizacija odnosa, zato što su ljudi često u strahu da li bi mogli se traže možda neki dodatni uslovi za priznavanje nezavisnosti Kosova. Međutim, pa ne, kako ste čuli, apsolutno. Kancelarija za Kosovo, gospodin Marko Đurić je tako precizirao da reč o normalizaciji, dakle odnosa. Apsolutno, apsolutno. Spominje se i sporazum, ja sam malo pogledao, spominje se i sporazum o telekomunikacijama, u potpunosti sprovođenje onoga što je dogovoreno u briselskom sporazumu. Faktički to je ono što je suština poglavlja 35, nije u pitanju priznavanje nezavisnosti Kosova. I ono što nas očekuje u ovoj godini, također gde su skrinjezi u potpunosti završeni, su poglavlja 23 i 24. Poglavlje 23 koje se odnosi na pravosuđe i poglavlje 24 koje se odnosi na ljudska prava, konkretno borbu protiv terorizma, borbu protiv korupcije i tako dalje, gde zaista mislim da je Vlada Republike Srbije pokazala izuze i pogotovo protiv organizovanog kriminala, gde mislim da Vlada Republike Srbije apsolutno pokazala da je sposobna za otvaranje tih poglavlja i siguran sam da ove godine će se i ta dva poglavlja otvoriti. Čak i predsjednik Srbije je rekao povodom otvaranja poglavlja 32-35 da Srbija nema i neće imati boljeg premijera nego što je Aleksandar Vučić. Apsolutno, apsolutno. I to ovo što sam upravo, ove stvari koje sam spomenuo dokazuju. Znate, od kada je vlada na čelu sa premijerom Aleksandrom Vučićem, slobodno mogu da kažem vlada Srbijom, od tada imamo dolazak najvećih svjetskih, zvaničnika najvećih zemalja u svetu i najmoćnijih zemalja u svetu u Srbiju. I zaista Srbija, spoljno-politička pozicija Srbije je od tada na mnogo ozbiljnijem nivou, što i dokazuju ove stvari. Također nisam spomenuo da je MMF odobrio u potpunosti aranžman Srbije, odobrio povećanje plate i penzije, što opet pokazuje s druge strane ovo o čemu ću dalje govoriti, kako smo prošle godine planirali naše javne financije i kako smo sproveli reforme javne financije. Da malo govorimo o tim reformama koje su se desile ovde. Dakle, u Srbiji reč je o tim bolnim, tako bih rekla, reformama smanjenja plate i penzija, što oni koji nisu verovali, mislim da sada konačno veruju da su one bile neophodne, jer evo sada je upravo te reforme su dobre do toga da sada mogu biti povećane i plate i penzije, jel tako? Imali smo prosvetarima neko povećanje 7.000, tako, i penzije. Jest. Odnosno, to nije povećanje, ajde da ne budemo, to je jednokratna pomoć, jednokratna bilo da budemo pomoć, realni, da. Ali imali smo neko malo povećanje plate i penzija, znate, neko bi mogao pita zašto ne može veće. Pa evo, ja ću da vam kažem, ja ovdje imam kod sebe konkretno jedan izveštaj Fiskalnog saveta koji je od pre, mislim, dve godine, nemojte me držati za reč, da nisam siguran, u kome je objašnjeno zašto mora doći do u kom je preporuka da mora doći do smanjenja plata i penzija i gde je napravljena jedna uporedna analiza zašto uopšte mora sada doći do smanjenja plata i penzija. Pa znate šta, 2008. godine, linearno faktički 2008. godine pred izbore Demokratska stranka, znači tadašnji bivši režim ćemo ga nazvati, je povećao plate i penzije u javnom sektoru ukupnom iznosu od 20%. To je tada bio jako loš potez zato što je tada bila u jek svjetske ekonomske krize. Tada su zemlje kao što su Estonija recimo, kao što je Rumunija, kao što je Litvanija, tada su zemlje štedele, a mi smo trošili. I tada su one smanjivale ne sada kao što smo mi smanjili 10%, nego čak 15 do 25% su smanjivane plate u javnom sektoru, a do 10 do 15% smanjivane penzije. Međutim, i tada da smo štedili, mi ne bi sada bili u ovoj situaciji u kojoj jesmo, jer tadašnju rupu u budžetu koja je napravljena zbog tih 20% povećanja plate i penzija, nastala je rupa u budžetu koja je popunjavana kreditima koji su imali kamate do čak 7%. Dakle, Vlada Republike Srbije je ove godine sprovela te teške reforme i nastavit će sprovođenje tih teških reforme isključivo iz razloga zato što ove teške reforme pokazuju da sada konkretno možemo na ovaj način izaći iz krize. To pokazuje i budžet koji smo usvojili u prošle godini. Ja ću malo ispričati konkretno o tome kakav je taj budžet za 2016. godinu. Taj budžet za 2016. godinu po prvi put smo imali situaciju da nismo imali rebalans budžeta. Dakle, po prvi put smo imali situaciju u zadnjih, to je sigurno 10-15 godina, dakle, to se nije desilo u vreme Demokratske stranke nijednom, da nije bilo rebalansa republičkog budžeta. Sad, po prvi put smo imali situaciju da nije bilo rebalansa republičkog budžeta i imali smo situaciju da
Što pokazuje u stvari da je vlada Republike Srbije izuzetno dobro planirala prihode i rashode u budžetu. I ne samo to, nego imamo situaciju da u odnosu na prošle godine planiranih 191 milijardu dinara deficita, sada imamo faktički 120 milijardi dinara deficita planiranih. Ili 70 milijardi dinara deficita manje. Što pokazuje zaista da ove reforme imaju smisla koje se sprovode i što pokazuje, i ne samo to, ako pogledate strukturu tog deficita, tada ćete vidjeti da od tih 120 milijardi imate 50 milijardi deficita koji je nastao prošle godine i imate 70 milijardi prenetih sredstava, odnosno sredstava koje plaćamo po osnovu kamata i kredita koje je uzimala nekada Demokratska stranka upravo za ono što sam ja govorio za ono povećanje plata i penzija 2008. godine kada je zarad izbora su povećane plate i penzije za 20%. Sada je gotovo, dakle iz kredita više apsolutno ništa nema tako uzimanja, nego je... Pa gledajte, sad, naravno da sad trenutno sve nema. Sve zapaljujući tom smanjenju zapravo... Apsolutno. Znači, hoću da vam kažem, jako dobro su se planirali rashodi i prihodi u budžetu ove godine. Ne samo to, inflacija prošle godine je 1,4%, a kada pogledate, recimo, 2000, sad evo da vas ne lažem, samo da proverimo da ne bi ja sada pogrešio. Evo, 2011. recimo inflacija je bila 12%. To vam je vrlo jedan onako interesantan podatak. Sada je 1,4, a bila je 12%. Rast bruto društvenog proizvoda takođe koji je da prognoziram bio u minusu od strane Fiskalnog saveta. Imamo mi umjesto minus 1,5 kako je prognozirao, najbolje što je prognozirali su će biti najbolje 0,5%. Međutim, mi smo došli u situaciju da smo mi u plusu 1% rast bruto društvenog proizvoda i da se čak sljedeća godina očekuje da ide do 2% rasta, što je zaista jedna ozbiljna stvar i što u stvari građanima, šta je ono to što građanima znači? To znači da ćemo u sljedećoj godini još imati povećanje plata i penzija. I izuzetan je uspjeh što smo već u prošloj godini uspjeli. Nema veze što su to mali iznosi, pazite. Niko nije uspio, ni Fiskalni savjet koji čine zaista ozbiljni finansijski stručnjaci, nisu uspjeli da predvide da ćemo uspjeti zaista tako ozbiljno da planiramo budžet, da uspemo da povećamo plate, makar to je bio 1%. Jer opet vam ponavljam, pričao sam o tome. 2008. godine neko vam je povećao plate i penzije za 20% linearno da bi pobedio na izborima, pa kasnije tu rupu u budžetu finansirao određenim kreditima sa ogromnim kamatama, zbog čega mi danas prenosimo 70 milijardi za plaćanje upravo kamata na te... I zato je 2012. godine kada je Srpska napredna stranka došla na vlast zatečeno katastrofalno stanje. Dakle, prazne kase svuda u Srbiji. Setimo se samo koliko je Beograd bio prezadužen, negde više od milijardu evra. Da, ne znam tačno, ali jeste. A evo, Beograd i Novi Sad su završili godinu ni dinar. Apsolutno. Novi Sad ne, apsolutno se nije zadužio ni dinar i to je ono s čime se zaista gradonačelnik ponosi. I moram da vam kažem, ne samo to, evo sad smo uspeli u Novom Sadu, konkretno sada imamo dve jako ozbiljne investicije. Govorit ću malo kasnije o tome, pa ću vam objasniti kako... Tome ćemo posebno ostaviti u Vojvodini, ali interesantno je da gospodin Pajtić izjavio evo pre par dana da je javni sektor u Srbiji prenaduvan. A znamo i sami kako je situacija bila dok je Demokratska stranka bila. Pa da, to je jedna vrlo interesantna izjava. I kako je bilo to rođačka, taj nepotizam, prosto prijatelji, rođaci koji sve zapošljaju. Da, pa moram da vam kažem da je to jedna vrlo neverovatna izjava. Slobodno mogu da kažem, obzirom da je u vreme Demokratske stranke, o čemu ja imam dokaze ovde, evo ja ću vam i to pokazati. Dakle, ja ovde imam analize budžeta od 2006. koje sam lično pripremio, od 2006. do 2016. analize budžeta autonome pokrajine Vojvodine. Da, taj 2006. je ovako posebno jeste, ali šta je interesantno? Imate poziciju koja se odnosi na plate i dodatke zaposlenih. O tome sam i ja govorio, čak sam postavio poslaničko pitanje u Narodnoj skupštini. Plate i dodaci zaposlenih planirani, znači ovo su sve završni računi budžeta. Znači, ja sam ovde izneo podatke isključivo za ono što je potrošeno. Znači, ne, nisam iznosio za ono što je planirano, znači znam da gledam budžet. Dakle, isključivo za ono što je potrošeno i podaci su sljedeći. Dakle, u 2006. godini ste imali situaciju da se daje za plate i dodatke zaposlenih izdvojeno 1.320.000.000 dinara potrošeno. Već 2007. godine imate potrošeno 1.551.000.000 dinara. Znači, tu već imate povećanje od skoro 200 miliona dinara. I sad tu stalno imate povećanje do 2012.
Međutim, ono što je 2012. apsolutno flagrantno, zato neću ja čitam baš svaku sada, da, svaku sada ovu poziciju, da ali da ono što je... Dođemo do 2015. Što je jako bitno kako jest, bi bio... Ali ajmo prvo 2012. 2012. godine za plate je potrošeno 2 milijarde i 326 miliona dinara ili 1 milijardu i 6 miliona dinara više nego 2006. godine. I neko govori o prenaduvanosti javnog sektora. Znači, za 1 milijardu dinara se više trošilo na plate zaposlenih. Pa koliko je to vlada autonomne pokrajine Vojvodine zaposlila u javnom sektoru autonomne pokrajine Vojvodine ljudi kad su za 1 milijardu dinara, dakle za duplo više povećali od 2006. godine. Ne smijem ni da pomislim koliko je, ako pogledamo od 2000. godine da pogledamo, ne smijem da pomislim, pazite. Ni da pomislim. Znači, evo, gledamo od 2006. Od kada imamo generalno? Od kada imamo? Ljudi prosto ne sede u kancelarijama, nemaju mesta gde da sednu. Ma ne, to je zaista... Cena. Ali uopšte da ne ulazimo u to. Evo, ovo su vam konkretni podaci. Ajde da baratamo konkretnim podacima. Znači imate povećanje za 1 milijardu i 6 miliona na budžetu od 2006. do 2012. godine za plate i dodatke zaposlenih. Koliko je to ljudi zaposleno? Znači, duplo više nego što smo imali za 6 godina, nego što smo imali. To su zaista flagrantni podaci. I sada ono što... Sada kada su upravo i najavljene reforme u javnom sektoru, imamo izjavu gde javni sektor prenaduvan, što je apsurdno. Da, apsolutno. Ali ono što je interesantno, što bih vam spomenuo, imamo jednu vrlo interesantnu situaciju od 2013. recimo. Znači, ja ću vam ponoviti, 2012. to je bilo 2 milijarde 326 miliona. Pa kraj 2013. znači završni račun budžeta, imamo 2 milijardi 199 milijuna. Imamo smanjenje. Pa onda imamo u budžetu za 2014. odnosno, izvinjam se, za 2015. imamo 2 milijarde 83 milijuna, što je još veće smanjenje. Sad, zato što neko bi pomislio da je možda eto, se neko dozvao pameti pa više neće stranački da se zapošljava. I upravo taj koji govori o prenaduvanosti javnog sektora. Međutim, u stvari nije to u pitanju. U pitanju je to što je Vlada Republike Srbije u decembru 2013. godine usvojila zabranu zapošljavanja. I vi tačno od momenta usvajanja zabrane zapošljavanja, gde su predviđene određene kazne za ono ko zapošljava suprotno tom zakonu, vi imate smanjenje u javnom sektoru i eto 2016. godine imate još smanjenje za 2016. godinu planirano 2 milijarde i 73 miliona. Što dakle, nije slučaj u Vojvodini ovde. Srpska napredna stranka, dalje... Vlada Republike Srbije je uspela da smanji, da donošenjem ovakvog zakona o zabrani zapošljavanja zaustavi Bojana Pajtića u stranačkom zapošljavanju i on je zaista zadnji koji treba da govori o prenaduvanosti javnog sektora. Ja, ukoliko je naduvao javni sektor za duplo više, za 1 milijardu dinara je naduvao javni sektor, za 10 miliona evra je naduvao javni sektor u odnosu na ono što je bilo 2006. godine. A evo, ovaj 2016. Da li mislite da će sad najviše novca otići upravo na finansiranje političke kampanje gospodina Pajtića, kada govorimo o budžetu Vojvodine za 2016. Pa znate što ima vrlo neobičnih stvari u budžetu autonomne pokrajine Vojvodine, koje me navode na to, nažalost, da će budžet... I zašto nije otišao najviše novca, evo moram to da spitam, za zapošljavanje, nego upravo ponovo nevladinim organizacijama, što je bila i praksa. Jeste, evo, upravo to sam i hteo da vam kažem, dakle, za neku aktivnu politiku zapošljavanja u autonomnoj pokrajini koja bi pomogla zapošljavanje, ne govorimo o zapošljavanju u javnom sektoru, govorimo o zapošljavanju u privatnom sektoru, gde bi se preduzetnicima, gde bi se svim firmama na teritoriji autonomne pokrajine pomoglo tim novcem da zaposle recimo ljude, mi imamo sledeću situaciju. Za troškove aktivne politike zapošljavanja u 2016. godini u budžetu će se izdvojiti 218 milijuna dinara. Međutim, nažalost, za ovom sve govorim konkretno, imam, znači, ovo je konkretno iz budžeta autonomne pokrajine Vojvodine, čisto da se vidi da nisu to neki bez veze papiri. Apsolutno jeste, znači govorim pred kamerama, dakle nema. Imate poziciju dotacije nevladinim organizacijama u iznosu 473 miliona dinara. Znate, ovo je krajnje netransparentno ovako kako je postavljeno u budžetu, što znači da vi faktički ove dotacije možete deliti kako kome hoćete. 473 miliona dinara za dotacije nevladinim organizacijama, koje će se koristiti, bojim se, za finansiranje političke kampanje, nažalost. Neću raspominjem kako, ali siguran sam kada pogledam ovih 473 miliona dinara
za dotacije nevladinim organizacijama, a pogledam 200 miliona dinara za aktivnu politiku zapošljavanja, zaista se pitam šta je to o čemu priča Bojan Pajtić konkretno i šta je to u stvari što je ovde u interesu građana. I ima još jedna interesantna stvar meni u budžetu konkretno, koju sam primetio. Za troškove putovanja u autonomnoj pokrajini Vojvodine, znači u javnom sektoru autonomnoj, će se izdvojiti sljedeće godine 101 milion dinara, što je skoro milion evra. To je zaista jedan ogroman iznos kada imate, a kada Vlada Republike Srbije s druge strane sprovodi aktivnu politiku štednje, gde imate situaciju da su ukinute dnevnice apsolutno svima, da su dnevnice apsolutno minimalne i da su službena putovanja sa dana na minimum, vi imate neko ko će da putuje u sledećoj godini za 100 miliona. Trebalo bi da je razlog tih putovanja dovođenje investitora. Pričat ćemo i o tome da vidimo šta je ko doveo od investicije. Šta rade oni tamo kada odu? Tako je, ali izvinjam se, ali moram da uporedim sa nečim što je meni vrlo zanimljivo. Znate, s druge strane se za sredstva budžetska rezerve u 2016. godini su utvrđena u iznosu od 106 miliona dinara. Znači, vi budžetsku rezervu utvrđujete u iznosu od 106 miliona dinara, a koja vam je zaista neophodna i koja se zna se za šta se koristi, u kojim situacijama, a za službena putovanja izdvajate 101 milion dinara. To je zaista neobično i kada sam spomenuo netransparentnost, zašto kažem netransparentnost? Zato što 473 miliona dinara na ovaj način, ko zna kako će se to podeliti, a mogu da vam kažem da po tome kako je do sada pokrajinska vlada delila sredstva, moram vam zaista pokazati, tu imam niz primera gde ćete videti kako su se do sada dodeljivala sredstva i firmama i nevladinim organizacijama i tako dalje, pokazuje da zaista budžet nije dovoljno transparentan. A s druge strane, ako pogledamo republički budžet, premijer Aleksandar Vučić, kada je bio na sednici Skupštine, kada je obrazlagao budžet, apsolutno svaku stavku potrošnje je izneo pred građane i rekao da hoće da budžet bude potpunosti transparentan i da ne bude posle predmet nekih spekulacija kako ćemo potrošiti, kako ćemo potrošiti. Dakle, za razliku od Bojana Pajtića, on je republički budžet prikazao potpunosti transparentan, a ovde imamo veliko, zaista veliko odsustvo transparentnosti u pokrajinskom budžetu. Dobro večer, još jednom ako ste od ovog trenutka sa nama, nastavljamo priču. Evo, rekli smo da je premijer Aleksandar Vučić stalno u Narodnoj skupštini odgovara na pitanja poslanika. Dakle, ne postoji pitanje na koje on ne želi da da odgovor, za razliku od gospodina Pajtića koji ne odgovara na pitanja vaših kolega. I to je negde postala praksa. Zbog čega je to tako i odakle tolika samouverenost, obzirom da vlada sa koliko procenata u ovom trenutku? Bilo je 5. Pa da, mislim, oko pet procenata. Ajde da kažemo, sada imamo neko istraživanje zadnje agencije Faktor Plus koje kaže čak u Vojvodini sa nekih 13, preko 13 procenata u ovom momentu. U ovom momentu, mislim, nisam siguran da je to realno. Vidjet ćemo zaista, izbori su jedino merilo na koje možemo vidjeti. Što se tiče odgovaranja na pitanja poslanika, znate kako premijer Aleksandar Vučić apsolutno kada god jeste u Skupštini sa članovima vlade, u potpunosti odgovori apsolutno na sva pitanja poslanika. I ima, zaista ustanjuje da sedi po 7, 8, 9, koliko god je potrebno sati, apsolutno. Pa da, dobro, da, ali gledajte, ono što je bitno je da je on apsolutno posvećen tome da odgovori na pitanje svakog poslanika. I možete primetiti zaista da je odgovorio apsolutno na svako pitanje. Nijedno pitanje nije ostalo neodgovoreno, za razliku od Bojana Pajtića, koji to malo zasedanje što ima Skupština Vojvodine, ne odgovara u onom obimu u kojem odgovara zaista Aleksandar Vučić, gde konkretno sa konkretnim argumentima iznese pred svakog poslanika i odgovori sa konkretnim argumentima na svako poslaničko pitanje. Kao i građanima, premijer Vučić uvek drži konferencije za novinare gde građanima saopšti sve novo što se uradi u Srbiji, svaka nova investicija. To je negde bilo i obećanje Srpske napredne stranke da će građani apsolutno svemu znati sve. Jeste upravo ono što karakteriše ovu vladu je transparentnost. I sada, zašto se tako dobre stvari zameraju? Zašto je sve dobro, gospodin Pajtić loš? Pa zato što on, nažalost, vlada autonomne pokrajine Vojvodine u ovom sastavu u kom jeste na čelu sa Demokratskom strankom proizvodi jako malo toga dobrog. Nažalost. Mislim da su izbori neophodni. Apsolutno su neophodni. A znate šta je dokaz, jedan od dokaza tome je da čak ni Bojan Pajtić ne veruje u svoju politiku time što se nije kandidovao za
premijera Vojvodine, nego si kandidovao za, za predsjednika vlade Republike Srbije, ako znate, na predstojećim izborima. To znači da čak i on ne veruje, pazite, kada je uopšte krenula ta priča oko izbora, on je rekao da će se on kandidovati za predsjednika vlade Republike Srbije, a ne za predsjednika vlade autonomne pokrajine Vojvodine ponovo, što nam govori opet da ni on više čak ne veruje u tu priču, a možda i da ima malo neke, ajde da slobodno kažem, neke megalomanske želje da bude premijer Srbije, što je apsolutno, naravno nemoguće. I kako biste vi, da li se uopšte može jednu rečenici opisati današnje stanje u Vojvodini? Kako se živi, vi ste narodni poslanik, često ste sa ljudima razgovarate, šta oni kažu? Pa nažalost živi se teško, a ne bi trebalo se živi tako, jer vlada autonomne pokrajine Vojvodine ima na raspolaganju u zavisnosti godine od godinu preko 100 miliona evra za kapitalne investicije. Međutim, nažalost, kako se dele te kapitalne investicije? Nažalost, te kapitalne investicije se dele u 80% slučajevima u opštinama u kojima je na vlasti Demokratska stranka. I ja ću vam to zaista dokazati. Ja opet vam kažem, ja sam čovjek od papira, ja volim da govorim isključivo u papirima. Pa evo, imam jedan konkretno konkurs. To je odluka o dodeli sredstava. To je odluka o dodeli sredstava za finansiranje i sufinansiranje projekta u oblasti saobraćajne infrastrukture za poboljšanje bezbednosti saobraćaja i poboljšanje nivoa usluga saobraćajnica, gde od 130 miliona dinara sredstava čak 83 miliona dinara se dodeljuje opštini Inđija. I gradu Novom Sadu se dodeljuje 46 miliona dinara. I to je jedini iznos sredstava od... I to nije slučajnost, nego upravo zbog toga što je u Novom Sadu Srpska napredna stranka na vlasti. Jeste, nažalost. Nažalost, ali hoću da vam kažem, pokazat ću vam da Stare Pazove, bar u ovome što ja imam konkretno, nema nigde. To je, recimo, vrlo interesantno. Stara Pazova ili grad investicije? Apsolutno, dakle, jedna od najboljih opština, slobodno mogu da kažem, u Srbiji. Zašto investitori dolaze ili zapravo infrastruktura mora da se poboljša? Evo i premijer Vučić izjavio da moramo imati dobre puteve da bismo imali i velike investitore. I onda je jasno zašto u Vojvodini zapravo nije bilo investicija, jer... Jeste, nažalost. I evo, ja ću vam pokazati još neke stvari. Evo, i ovo je konkretan primer isto, da ne bude samo ovaj jedan. Dakle, isto imate projekti u oblasti saobraćajne infrastrukture, pa imate situaciju od 150 miliona dinara. Faktički imate opštine Bački, Petrovac, pa imate opštinu Inđiju, koja je čak od tih 150 miliona dinara ponovo se dodeljuje 94 miliona dinara. Dakle, od 150 miliona ponovo opštine 94, više od pola se dodeljuje. Pa tu su opštine Nova Crnja, Novi Kneževac. I sve te opštine se, nažalost, i dalje ponavljaju. Pa imate opet situaciju čak i za oblast razvoja sporta. Opet imate na opštinu Nova Crnja, pa opet opštinu Bački Petrovac, i to čak uz opštinu Bački Petrovac 105 miliona dinara za izgradnju sportske hale. Dakle, nemojte pogrešno me shvatiti. Nije problem u tome što je tim opštinama dodeljeno sredstva, nego što nije drugim opštinama dodeljeno. Što ne postoji ravnomeran. Jeste, ne postoji zaista. Nije Vojvodina je velika. Nisu samo opštine. Nisu ove opštine koje čine Vojvodinu. Dakle, sve opštine bi trebale u Vojvodini da dobiju određeni deo sredstava. I to je ono upravo na čemu će Srpska napredna stranka, kada preuzme upravljanje Vojvodinom, raditi. Dakle, upravo je to suština, znači da tih za sljedeću godinu nekih 100 miliona evra, znači oko 11 milijardi dinara imamo za koje kakve kapitalne subvencije i investicije, potrošimo tako da sve opštine dobiju jednak deo, ili da veliki deo opštine dobije jednak deo, a da govorimo o tome da Novi Sad nije imao ozbiljniju investiciju do dolaska Srpske napredne stranke na njegovo čelo. Nije imao ni jednu ozbiljnu investiciju. Najveći grad u Vojvodini. Zašto? Zato što ne postoji komunalna infrastruktura. Sva komunalna infrastruktura, konkretno govorim za velike investicije, ne postoji u tim nekim radnim zonama koje imamo. One su potpuno infrastrukturno neopremljene. A Inđija, koja već ima veliki broj investicija, nemam ništa protiv Inđije, nemoj pogrešno me shvatiti, ali zaista ima veliki broj investicija, dok ih Novi Sad nema, ona dobija
ove pare, ogromne pare koje dobija, da je Novi Sad dobio te pare, mi smo već mogli opremiti određene radne zone u koje smo mogli dovesti investitore, i to je upravo ono što sad radimo, i sad ću vam malo reći i o tome. Da kažemo nešto o tim značajnim investicijama u Novom Sadu. Jeste. Dakle, u Novom Sadu u ovoj godini ćemo imati dve izuzetno značajne investicije. To je nešto što je početo faktički prošle godine i zaista pregovori su trajali dugo, i ja mogu da slobodno kažem da mi je veliko zadovoljstvo što sam mogao da budem deo radne grupe koja je učestvovala u realizaciji tih investicija. To su investicije američke kompanije Liri, američke kompanije Delphi. To su dve američke kompanije koje se bave proizvodnjom elektronskih komponenata za automobile. I tu konkretno kompanija Lir se bavi proizvodnjom delova za autosedišta. To su zaista ozbiljne kompanije svetskog renomea. Ako vam kažem da Lir ima preko 132.000 zaposlenih širom sveta, ako vam kažem da su u prošloj godini imali 17 milijardi dolara obrta, dakle, to su zaista ozbiljne kompanije. Isto tako i kompanija Delphi, preko 100.000 zaposlenih, isto ogroman promet u prošloj godini. Dakle, to su zaista svetski giganti koji snabdevaju Volkswagen, koji snabdevaju zaista sve najveće svetske proizvođače automobila. U sljedećoj godini će Lear već, da tako kažemo, do leta na jednoj brownfield lokaciji zaposliti preko 500 ljudi, čak do 800 će ići najverovatnije. Najmanje što će biti zaposleno u sljedeće tri godine je 2000 ljudi, o čemu je potpisan i ugovor sa vladom Republike Srbije, i potpisan je naravno ugovor sa gradom Novim Sadom. To se što se tiče kompanije Lir. Kompanija Delphi ulazi u pogone bivše fabrike Neobus, gdje će također u sljedećih par godina zaposliti 3000 ljudi. Dakle, imat ćemo 5000 novih radnih mjesta u Novom Sadu. I neko će reći, znate, male su plate na tim radnim mjestima, to je manuelni rad, znate, neće biti baš velike plate. Međutim, moramo to da gledamo drugačije. Moramo to da gledamo da će veliki broj porodica dobiti novi prihod. Znate, i 250 evra je bolje nego ništa. Apsolutno. I nekom će se plaćati prevoz. Znači, tu će biti niz indirektnih još stvari koje će značajno uticati na to da se novosadska privreda pokrene, od kojih će svakako te neke porodice dobiti jedan novi prihod i živjeti bolje nego što su živjeli bez ikakvih prihoda. A da ne govorimo o tome da su mnoge firme u Srbiji krenuli sa niskim platama i da su došle sada na neke malo veće i bolje plate. I ono što je izuzetno značajno je da je Vlada Republike Srbije na čelu sa Aleksandrom Vučićem u prošloj godini imala sluha za grad Novi Sad. I to je ono što će i karakterisati odnos između Vlade Republike Srbije, grada Novog Sada i autonomne pokrajine Vojvodine, kada Srpska napredna stranka preuzme upravljanje autonomne pokrajine, a to je dobar odnos između republičkih, pokrajinskih i gradskih vlasti. Da. Jer već sada imamo situaciju da je Vlada Republike Srbije u prošloj godini prebacila 38 hektara zemljišta pored autoputa bez naknade gradu Novom Sadu, koje ćemo mi infrastrukturno opremiti u sljedećoj godini, i na koje upravo na 7 hektara dolazi američka kompanija Lear, gdje će faktički oni otvoriti tu jednu novu radnu zonu. I to će zaista jako puno značiti Novi Sad, jer će sada Novi Sad imati isti onaj investicioni potencijal koji sada, recimo, vaš grad, konkretno Stara Pazova ovdje ima. Da, u Staroj Pazovi ima više nego, čini mi se, u cijeloj Vojvodini prosto investicija. Apsolutno. I mi bismo voljeli da isto tako bude i kod nas. Eto, ukoliko Srpska napredna stranka dođe na vlast, vas očekuje otvaranje tako raznih afera, Razvojne banka Vojvodine, Fond za kapitalno ulaganja, imamo taj nesrećni Heterlend. Jeste, nažalost to je nešto što, to je nešto još zbog čega je apsolutno neophodno da bude izbora. Su te neke afere koje isplivavaju iz dana u dan, i bojim se zaista šta ćemo naći tek kada budemo zaista pogledali sve te papire, kada preuzmemo upravljanje autonomnom pokrajinom Vojvodinom i zaista budemo imali uvid u svu dokumentaciju. Tek se bojim šta ćemo tada naći, jer evo možete vidjeti, nažalost, da je pre, nažalost ili na sreću, mogu da kažem, da je pre nekih 15-ak dana i 10-ak dana uhapšen veliki broj lica, da je bila zaista jedna ozbiljna akcija Ministarstva unutrašnjih poslova, gdje je uhapšen veliki broj lica za različita krivična dela, za vrlo ozbiljne pronevere, onda možete misliti zaista gdje su uhapšeni neki bivši visoki funkcioneri Demokratske stranke.
Da, pa je to gospodin Pašić nazvao farsom. Pa znate šta, ja mislim da mu je to bila velika greška što je izašao i što je govorio bilo šta oko toga. Ja mislim da je zaista tu trebao apsolutno da ćuti i da se uopšte ne izjašnjava povodom toga, jer nažalost mislim da toliki broj uhapšenih lica na kraju nešto od toga mora da bude i sigurno da će biti. Sigurno će biti i kao što ste mogli se čujete izjavu ministra Stefanovića da zaista neće hapsiti kao što je hapsila Demokratska stranka. Imamo jedan primjer gdje je recimo uhapšeno, gdje recimo govorimo, konkretno ću spomenuti ovo osuđenje Stanku Cubotiću Canetu, gdje je jedna od osoba koja je bila uhapšena za zloupotrebu službenog položaja i provela godinu dana u pritvoru bila pevačica. Verovali ili ne? Znači, dakle, pevačica. Dakle, nije imala apsolutno nikakve veze sa tim postupkom, ali je bila uhapšena zato što je pevala Stanku Cubotiću Canetu. I, nažalost, žena je imala vrlo teške traume. Godinu dana je provela, pazite, u pritvoru. Sad je pravosnažno oslobođena. I sada će svi ti ljudi, zato što je neko tako hapsio kako je hapsio, bez dokaza, sada će svi ti ljudi naplatiti od građana Republike Srbije to što je neko hapsio bez dokaza. Ali ovdje nije tačno da su samo hapšeni ljudi iz Demokratske stranke, uhapšeni i član glavnog odbora Srpske napredne stranke. Apsolutno. I time je sumnjičen također. Također i 2012. godine smo mogli da vidimo da je jedan od narodnih poslanika Srpske napredne stranke upravo za, ako mislim da je konkretno bila afera vezana za Agrobanku, mislim da je za Agrobanku bilo, da je također skinut imunitet i to je jedinstven primjer da je skinut imunitet poslaniku Srpske napredne stranke i da je on procesuiran za tu aferu. Dakle, Srpska napredna stranka ne štiti svoje kada su u pitanju kriminalci, već su... podjednako ponaša prema svima. Tako je, podjednako se apsolutno ponaša prema svima. Takav je odnos i u medijima, iako Demokratska stranka stalno ističe da postoji nekakva medijska blokada, cenzura, da premijer uređuje program. Pa ja zaista ne mislim da je tako. Svi su zastupljeni. Ja zaista ne mislim da je tako. Podjednako ne i više. Jer ste mogli da vidite da je zaista mogli ste vidjeti da u određenim medijima se iznose vrlo ozbiljne optuže i fabrikuju određene afere prema u odnosu na premijera, pošto je očigledno da ne mogu da mu pronađu nešto konkretno, a očigledno je da je Vlada Republike Srbije sa njim na čelu previše uspešna i da zaista to nekome konkretno i smeta i da neko pokušava da fabrikuje određene afere od kojih su se sve afere do sada pale u vodu i sve su se pokazale kao neistinite. Kod nekih afera smo imali situaciju da su određeni ljudi išli na poligraf, da se utvrdilo da apsolutno nema veze o čemu se pričalo o njima, a da s druge strane Bojan Pantić nije otišao na poligraf, pa da je treba neko da se zapita zašto nije otišao na poligraf, ako misli da nema, govorim konkretno o aferi za vetroparkove. I dakle, niz afera se fabrikuju kako bi se diskreditovala Vlada Republike Srbije na čelu sa Aleksandrom Vučićem, međutim, mislim da je to potpuno besmisleno i mislim da bi zaista svi trebali da se priključe jednom ovom dobrom talasu koji Vlada Republike Srbije donosi za Srbiju i gde zaista i ovu spoljnu politiku koju sam spomenuo. Zaista, znate, rad Vlade Republike Srbije na čelu sa Aleksandrom Vučićem je priznat apsolutno od svih mogućih međunarodnih institucija. Od MMF-a, od Evropske unije. Znači, svi zaista priznaju da smo... Izveštaj Evropske komisije i MMF-a su bili izuzetno pozitivni. Apsolutno, za razliku od izveštaja koji su bili za vreme Demokratske stranke. Dakle, apsolutno u svemu imamo jednu pozitivnu priču. I ne vidim zašto se moraju fabrikovati afere i zašto se bavimo aferama. Mi smo znali kakve afere su postojale za vreme vladavine Demokratske stranke. Evo, upravo taj Heterlend koji smo pomenuli, mi tek sada saznajemo koliko novca je utrošeno. Tu zapravo postoji samo jedna tablica. Su donali fotografije. Jesam. Evo, sad ću da potražim. I zaista ne znam zašto se bavimo aferama, umjesto da se bavimo vrlo pozitivnim stvarima koje se dešavaju za Srbiju u prošloj godini, koje se dešavati u ovoj godini. Očigledno zaista da je nekome krivo što se nešto pozitivno dešava za Srbiju, što Vlada Republike Srbije ovako dobro radi svoj posao. Dakle, ja sam postavio u julu 2015. godine postavio poslaničko pitanje ministru unutrašnjih poslova oko krivičnog postupka koji se vodi za dvorac Heterlend, gde je prilikom rekonstrukcije, adaptacije ovog objekta za potrebe smeštaja i boravka dece umetene u razvoju. Nažalost, tu su bile vrlo ozbiljne malverzacije. Nažalost, evo imamo situaciju da i dan danas radovi na tom dvorcu nisu završeni, a da je nekih 700.000 evra uplaćeno izvođaču. Evo sad ću tačno da proverim iznos, da ne bude, možete pogledati kako izgleda
najskuplja ruševina, slobodno mogu da kažem, u Srbiji, kako to sada izgleda još uvek. Da, da, da. A nažalost moram da vam kažem da je izvođaču avansno, evo sad ću da samo da proverimo, da vidim da ne budem tačno da iznesem. Dakle, izvođaču je avansno uplaćeno, samo da vidim, dakle 541 hiljadu evra i oko 113 hiljada evra, dakle preko 600 hiljada evra. I pri čemu je opštini Bečej, sumnja se da je opštini Bečej naneta šteta, obzirom da objekat čija je vrednost 112 miliona dinara ili faktički milion evra, do danas nije građen. Dakle, to je ogromna šteta od preko milion i po evra kad se to sve sabreje, jer kažem, sredstva su uplaćena. Govorimo o domu za decu ometenu u razvoju, znači, koji se nalazi u Bečeju. Znači, taj objekat treba biti rekonstruisan za potrebe dece ometene u razvoju i, nažalost, čak i tako nešto je zloupotrebljeno. Ovo nije jedina ovakva zloupotreba. Iskreno vam kažem, u Novom Sadu smo imali konkretne primere gde je određenim izvođačima, recimo konkretno za izgradnju Bulevara Evrope, koji je bio jedan od kapitalnih projekata u Novom Sadu, prebačeno avansno 600 i nešto miliona dinara, od čega je opravdano oko 130 miliona recimo dinara. Sve ostalo je nestalo sa računa izvođača, konkretno deo Borovice Transport je u pitanju. I oko toga se takođe vodi krivični postupak, kada ne govorimo o tome da su nažalost napravljene ozbiljna kršenja u Zakonu o javnim nabavkama kad je uopšte tom izvođaču dodeljen posao na jednoj deonici Bulevara Evrope, što su takođe utvrdili ne samo istražni organi, konkretno zbog čega je pokrenut krivični postupak, nego je konkretno i revizorska institucija utvrdila te nepravilnosti. Imate izveštaj, je li tako, Agencija za borbu protiv korupcije? Kada već jeste, i to je jedan izuzetno interesantan... Jeste, to je jedan izuzetno interesantan, ja imam konkretno za 2014. godinu. I zašto sam ga poneo? Zato što želim da pokažem da prvo, ako želite da govorite o tome da želite da jednu zemlju vodite transparentno i korektno, o čemu priča Bojan Pajtić, kako bi on preporodio se, kako bi on uradio sve dobre stvari, mi ne radimo ništa dobro, morate da pođete od svoje kuće. A to je konkretno, kada kažem svoje kuće, mislim na Demokratsku stranku. Pa ajmo da vidimo kako to sa Demokratska stranka radi konkretno i da li ona radi transparentno i da li u svojoj kući radi kako treba. Dakle, šta kaže nalaz kontrole? Evo, ja ću da okrenem da pogledate. Znači, to je izveštaj nalaza direktno sa sajta Agencije za borbu protiv korupcije, da ne bude neke zabune. Odnosi se, i opet ću i to da pokažem, odnosi se na Demokratsku stranku. Evo, možete da vidite. Šta kaže nalaz kontrole? Evo, konkretno nalaz kontrole, ovo ću ja čitam. Dakle, prilozi tri fizička lica nisu prijavljeni niti objavljeni na internet prezentaciji. Postavlja se pitanje zašto je to tako. Ako govorimo o transparentnosti. Pravno lice koje je dalo prilog za redovan rad stranke u trenutku davanja je imalo neizmirene obaveze po osnovu javnih prihoda, što je suprotnosti sa zakonom. I imamo primjer da je, nažalost, jedna predškolska ustanova, mislim da je iz Niša, to ću posle pročitati, dala prilog za redovan rad, što je opet u suprotnosti sa zakonom. Nije potrošeno najmanje 5% od ukupnih sredstava iz javnih izvora dobijeno za rad. Dakle, niz nepravilnosti. Isto to je potvrdila i revizija od strane ovlašćenog licenciranog revizora, koja kaže, Demokratska stranka, opet evo čitam, da budemo vrlo transparentni, da znači nije nešto što izmišljam, Demokratska stranka u toku 2014. godine nije redovno izmirivala svoje obaveze prema poveriocima. Demokratska stranka nije dostavila na uvid dokumentaciju za isplate iz glavne blagajne. Demokratska stranka nije usaglasila svoje obaveze po finansijskom leasingu. I imate dalje. Što se tiče prihoda, utvrđeno je da su političkom subjektu doznačena novčana sredstva iz javnih izvora iz više različitih budžeta, ali su utvrđena određena neslaganja u pogledu istinitosti prikazanih podataka. Dakle, toliko o istinitosti i transparentnosti. Da, evo, konkretno je u pitanju u 2014. godini Demokratska stranka je primila uplatu od strane predškolske ustanove iz Niša u iznosu 76.000 dinara za finansiranje redovnog rada, što je u suprotnosti sa zakonom. Ukupna dugovanja Demokratske stranke su 145 miliona dinara. Ovo su sve transparentne stvari, evo i to mogu da pokažem, da ne bude, evo pogledajte, to je takođe utvrđeno, izvinjam se, 145 miliona dinara. I ono što je vrlo interesantno, odnosi se na deo stanja obaveze po kreditima za redovan rad i izbornu kampanju.
gde se vidi da je Demokratska stranka finansirana od strane Razvojne banke Vojvodine. I gde otvoreno postavljam pitanje Savet za borbu protiv korupcije, kaže, postavlja se pitanje da li iznos od 11 miliona dinara predstavlja prilog Razvojne banke Vojvodine Demokratskoj stranci. To postavlja pitanje Savet za borbu, koje je potpuno nezavisno telo, koje je kritikovao i funkcionere Demokratske stranke i pokretao, Srpske napredne stranke i pokretao postupke protiv njih. Znači, dakle, ono što je interesantno, i Demokratska stranka se i dalje, kako izjavljuju, zalaže za jednu poštenu politiku, tako za socijalno odgovornu politiku. E sad, hoću da vam pročitam taj isti izveštaj za Srpsku naprednu stranku. Kada polazimo od kuće, a kuća je stranka. I odatle polazimo kada pričamo o tome kako bismo vodili državu. Ako ne možemo da vodimo svoju stranku transparentno i korektno, kako ćemo onda da vodimo državu? Dakle, Srpska napredna stranka, evo ga taj izveštaj, ja ću da pokažem. Dakle, čitam, evo nalaz kontrole. Kaže ovako, u procesu kontrole godišnjeg finansijskog izveštaja Srpske napredne stranke utvrđeno je da je politička stranka prikazala sve prihode i rashode koje je ostvarila 2014. godine po osnovu redovnog rada. Dakle, ne postoje negativne reference povodom toga. Što se tiče revizije od strane ovlašćenog licenciranog revizora, godišnji finansijski izveštaj istinito i objektivno po svim materijalno značajnim pitanjima prikazuje imovinu, kapital i obaveze političkog subjekta Srpska napredna stranka, dakle bez ikakvih negativnih konotacija i referencija. Dakle, tako izgleda Srpska napredna stranka, transparentno, odgovorno i u skladu sa tim kakvu politiku i vodi. I doneli ste još neke podatke, ima istraživanje jedne agencije. Ako bi se sada održali izbori u Vojvodini, Srpska napredna stranka bi ubedljivo dobila. Jeste preko 40%. Preko 40%. Evo, sad ću, samo izvinjam se sada, probaću da nađem. Sad imam tu dosta, ja sam pripremio zaista dosta papira. Jeste, zato što ja zaista volim da... Jeste, ja zaista volim da govorim o konkretnim stvarima. I sad će biti malo samo u toj svojoj dokumentaciji, baš da nađem taj papir, bit će malo problematično. Izvinjam se, sad ćete mi dati par minuta. Ono što hoću da vam kažem, evo, naći ću ja papir, međutim ću vam kažem, dakle, preko 40% bi osvojila Srpska napredna stranka u Vojvodini konkretno. Demokratska stranka negde oko 13% i ovo bi ostalo otpalo na ostale stranke. Naravno, u Republici je potpuno, evo ga, izvinjam se, jedna potpuno drugačija. Evo, mislim da sam dobro rekao, raspored snaga u Vojvodini je sledeći. Srpska napredna stranka bi osvojila 41%, Demokratska stranka 13,2% i Liga socijaldemokrata Vojvodine 9%, SPS 7,3% i koalicija SDS LDP nekih 6%. I u ovom trenutku, koliko vidim, ne bi prešla cenzus Srpska radikalna stranka, tako i Demokratska stranka Srbije da, i Dveri. Da. U ovom trenutku. Da. Što se tiče republičkog nivoa, možete vidjeti tu rating mnogo, mnogo veći. Srpske napredne stranke konkretno 51,4% 4% i SPS 9,5% i tu je, možete vidjeti, da je rejting Demokratske stranke na nivou cijele Srbije zaista nizak, na nekom nivou od nekih 6,5%. I sad je suvišno da vas pitam, očekujete li pobedu? Jasno je ako... Apsolutno, jasno je da ovi podaci pokazuju. I uopšte, znate šta, na izborima, konkretno na izborima za mesne zajednice do sada se pokazalo da Srpska napredna stranka apsolutno dominira. Konkretno u Subotici smo dobili ogroman broj mandata gde znamo da je jedna multinacionalna sredina. I tu smo gde nismo prepobeđivali, svugde gde nismo prepobeđivali, tu sada pobeđujemo i to je sigurno jedan signal da ćemo i na vojvođanskim, predstojećim vojvođanskim izborima i izborima za lokalne samouprave odneti jednu apsolutno ubedljivu pobedu. Ja vas pitam samo za kraj, pošto premijer Vučić najavio za 13. februar izbornu skupštinu Srpske napredne stranke, tu će biti i nekih izmena u glavnom odboru i jedan komentar vaš. Pa ja izuzetno pozdravljam ovakvu odluku predsjednika stranke, jer ovo će biti jedan svojevrstan test gde će se zaista... Tajno glasanje. Jeste tajno glasanje, upravo zato što je tajno glasanje, gde svi oni funkcioneri koji su se otuđili od stranke, mislim da teško da će biti izabrani ili reizabrani, jer će se kroz tajno glasanje pokazati ko je ostao uz one ljude koji su ga izabrali i zbog kojih je tu gde jeste. Da, što ste rekli, problemi se rešavaju u kući. Jeste unutar svoje kuće i mislim da je ovo izuzetna prilika da se u Srpskoj naprednoj stranci, na čelo Srpske napredne stranke, dovede neka nova krv i da se Srpska napredna stranka učini boljom nego što sada jeste.
Hvala vam puno što ste bili moj gost večeras. Vidimo se ponovo ovde, nadam se posle izbora. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledećeg petka. Prijatno večer.